ću živat. Žena neprolazne lepote i večne mladosti. Imate pravo da pogađate samo jednom. Lidija Vukićević. Kako neguje svoje lice, ali i telo, koja je tajna njene mladosti i koliko raspoloženje i harizma imaju veze sa lepotom, sledi u nastavku. Tako vi treba da zavisite da li će od nekog, da li ćete zbog nekog da budete raspoloženi ili neraspoloženi, onda će to raspoloženje da vam oscilira i prosto ćete da budete stalno nešto u nekom traženju. Ne, morate da želite da budete dobro. I kad želite da budete dobro i kad želite da, a nemate razloga većeg nekog da budete nezadovoljni, nesrećni, onda molim lepo, biram da budem dobro. Jer znate, žena nije stara onoliko koliko ima godina, nego onoliko koliko, i to je moje mišljenje, nego onog trenutka ostari kad odstupi od sebe, kad jednostavno više se ne osjeća kao žena, nego se osjeća kao žena koja stoji ispred vrtića i čeka unuke samo, i da skuva i da sačeka unuke, i tu je kraj celog života. A tu nema razloga. Ona treba da, kako da kažem, treba da bude žena, uvek ženstveno to da ima. Bolje će da se osjeća, bolje će da zrači, više će da se dopadne ljudima. Znate, kad sija, kad je zadovoljna, onda vi privlačite. Ne kažu za džabe kako sijaš, tako kako zračiš, tako privlačiš. Tako da, u biti žena nikad ne treba da odustane od sebe, bez obzira na godine. Jer kažem, kad stari, tad, a ne s godinama. Da vam kažem, meni žena koja čisti kuću nikad nije ušla u kuću. Znači, ja sam žena koja čisti kuću, svoju održavam apsolutno. Pritom sam veoma zahtevna, moja kuća mora da bude cakum pakum, ali svaki dan, u svakom trenutku. Zato što ja svu svoju energiju iz kuće izvlačim. Dakle, ja spremam svoju kuću, ja kuvam, ne redovno, ne kažem da kuvam svaki dan, ali kuvam, pravim i kolače, šetam kučiće, održavam sebe, može sve da se stigne. Nije čak ni dobro da se posvetite samo sebi, da kažete, ja moram da budem lepa, ja moram da budem negovana. Zato što i to odvede u jednu drugu krajnost, onda ste opterećeni sobom i mislite samo kako vi treba da budete, mislim, to isto bez veze, to isto nije normalan način života. Dakle, treba sve raditi, ali ne treba nikada zapostaviti sebe. Ja mogu danas ceo dan da okrenem kuću na opačke i doperem prozore i sve da uradim, a to ne znači da ja uveče neću doperem svoju kosu, da namažem kremu, da se istuširam i da skocka nalegnem u krevet. Znači, ne samo kad izlazim, nego i kad legnem u krevet, ja moram da budem negovana. Na Instagram profilu glumice često smo u prilici da vidimo slike sa egzotičnih putovanja, pa nam je ispričala i na koje mesto se uvek rado vraća. Zanzibar, mislim da sam bila oko 5 puta na Zanzibaru, ali ne samo Zanzibar kao Zanzibar, nego ja volim tu netaknutu prirodu, ja ne volim ništa što je fenseraj neki. Ne volim to da odem pa da mi sve to bude uglađeno, pa u mermeru, nešto. Ja volim netaknutu prirodu, volim tu divlju prirodu, volim da ja idem kroz te šumice, kroz ta sela da osvajam, volim gde nema puno ljudi na plaži, gde je potpuno pusta plaža, tako da uvek biram te neke krajeve za odmor. Nikada nisam bila pobornik, nikada kao devojka, hotela sa 102 zvezdice koji imaju, mislim, nikad ništa nije dopadalo. Ma može da izgleda fenomenalno. Ja sam više tip za neku sojenicu i da mi je, da sam tu na zemlji, da mi je tu pesak, da mi je tu voda. Ja u tome uživam. Voli avanturistička putovanja, a svaka avantura sa sobom nosi rizik. Te je usledilo i logično pitanje, da li se možda seća neke neprijatnosti? Pa pre 2 godine na Zanzibaru sam išla, iako su mi nekako savjetovali da ne idem sama kroz te šumice. Te šumice su naseljene i tu živi njihovo normalno stanovništvo, porodice. To su sve zemljane kuće uglavnom, ali kao ne savjetuju mi oni da ja idem tu. Meni kad zabranite nešto, ja ću da odim ili ću da crknem. Tako da, što su oni više savjetovali da ja ne idem, ja sam više htela da odem. I ja sam otišla, u jednom trenutku sam shvatila, išla sam kroz sva ta njihova naseljena mesta, pričala sam meštanima, oni svi govore engleski,
Čak mislim da je njima tamo i maternji jezik engleski, imaju neki svoj, ali svi govore engleski. I ja sam pričala sa njima da bi u jednom trenutku shvatila da ja ne znam više da se vratim u kuću u kojoj sam bila. A nisam se prepala, ponuđen je čak i brak da ostavim tamo kod njih. Obišla sam pleme Masai, to je ratničko pleme kod njih. Malo sam se i sa njima družila, ali nikada nisam strah osjećala. Jednostavno nisam bila uplašena. Ja mislim kad vi imate taj strah u sebi, to se vidi, to se osjeća i onda ljudi se tako i ponašaju. Ne, nisam imala strah, šta ko može da mi uradi, ne znam, mislim, nisam čak ni razmišljala o tome. Da bih se posle jedno, Boga mi bilo je sigurno sat i potraženja kako da izađem na Indijski. Meni je bilo važno samo da vidim put ka Indijskom okeanu, da dođem ja na plažu, pa će onda lako da se orijentišem, sam duboko u šumu otišla. Ja sam videla Indijski okean, moram da priznam da mi je laknulo, ali nisam, inače nisam uplašena osoba, imala sam mnogo avantura u životu. Verujte mi, neke avanture za koje ljudi ne bi smeli ni da pomisle, kamo li da urade, recimo kroz pustinju, sred noći s nepoznatim ljudima, putovala sam za Irak. Znači, ali se uvek sve dobro završavalo. Da li zato što sam ja uvek tako pozitivno nekako, ne vidim ništa ružno, ne vidim ništa opasno i ništa strašno u nekim stvarima. Uvek mislim da je to pitanje mog nekog, moje neke snage, mog nekog osjećaja, nekog odnosa sa ljudima, da to sve može tako da se izbalansira. Ja jedino i uvek kažem čega se bojim, to je jedino prirode. Jer prirodu ne možete, mislim, zemljotresa, poplava i svega, gde ja ne mogu da utičem. Predrasude, kao i etiketiranje ljudi, je deo naše svakodnevnice. Lepi, ružni, bogati, siromašni, poznati ili anonimni, zar je bitno? Valjda smo svi ljudi. Za sam kraj, Lidija je dala svoj komentar upravo na ovu temu. No, predrasude nemam nikakve, mislim da ovo sve što je ljudsko nije mi strano, mislim da je to rekao Marks ili Engels, sad mislim da je Marks. Nije mi ništa strano što je ljudsko, mislim da, pa ne može da vam kaže da mi bude strano kad mozak nije ispitan do kraja. Kako bih ja sad mogla da mi nešto bude strano kad je naučnicima, medicinskim radnicima stran ljudski mozak? Znači, može sve da se očekuje, samo je pitanje koliko kanališete i energiju i misao i koliko odbacujete ono što je loše što vam se dešava kroz život i koliko prihvatate ono dobro i koliko imate želju, sad opet s početka našeg intervjua, da budete srećni, da budete zadovoljni. To ipak zavisi od nas i to je u nama.